prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje? Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko? I leptiri i zrikati, i vrati su ne pričati, i djaci su ne pričati, i seljaci ne pričati. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Izvini me, molim te, ali u velikom sam poslu. Gledaj ovamo, ovo ti je lampek. Šta je lampek? To je kazan za pečenje rakije. Je li tako leko? Tako je. Da bome. To ti dođe kao naša mala neka seljačka laboratorija, jel' tako? E sada, šta radimo sa lampekom? On se loži sa granjem. Ne mora jaka drva. Ovo je grančica, vidiš. Ima ovde kazan u koji ja sipam prevrelu šljivu, zvana džibra. Ovde sipam, e sad kad to vri, onda ide alkohol kao para putem ove cevi, ovamo, vidiš ga? I dolazi ovde, u ovu vodu. E, taj alkohol kao para se pretvara ponovo u tečnost. I curi ovde na ovu malu česmicu. To se kaže mekarakije. E sad, ako ja hoću da imam onu ljutu, onda prepečem još jedan put i dobijem prepečenicu. Zašta služi prepečenica? Je li leko? Za svadbe, za slave, za goste, za ispraćaje, za dočeke, za preslave i te stvari. I ne daj Bože, za sahrane. Nećemo o tome. Vidi ovamo. Viski, konjak, vinjak i te stvari, to mi ne upotrebljavamo, to ne spada u obzir uopšte. Samo prepečenica. E sada, ovde su mi komšije. Leka i Dragiša Stanojević. Jel ne možeš sam da pečeš? Mora neko ti pomogne da se kazan napuni, da se isprazni, da se džibra dotera i te stvari. Moramo da se ispomažemo. Tako je. Tako je, da moment. E, da vas pitam. Sećate li se škole, prvog razreda i učiteljice? Pa, znaš šta? Čovek može da se ne seća mnogo čega u životu. Ali ja mislim, ja bar tako mislim, da svako mora da pamti svoj prvi školski dan. Da proverimo. Ma nema to šta da se proverava u pola noći da me digneš, ja to znam. 1. septembra 1933. godine, tačno u pola osam, ja sam bila u školskom dvorištu. Tad nas je učiteljica prozvala, mi smo se uvatili za ruke, krenuli smo u razred i kad smo mi posjedali svako na svoje mesto, taman je učiteljica nešto tela da kaže, ja sam se digla i pošla sam u klozet. Ma morala sam. Pa deca nekad moraju. Pa moraju. Pa moraju. Posle sam ja naučila red i poredak da se to digne ruka pa se pita jel može, ali kad moraš, moraš. Ja. Ovo, eto, ako baš hoćeš, ja sam i po tome zapamtila svoj prvi školski dan. E pa, ipak je bilo lepo i slatko to doba. E, najslađe. Ne kaže se za badara. Od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. Nego da vas pita čiča jednu zagonetku laka. Kaže ovako, da vi šta zna ne pričavac. Bakren sedi u šljiviku, oko njega čuješ
viku od dima mu suza grune, al se njome bačve pune. Ajde, pogađi. Bakre sedi u šljiviku, oko njega čuješ viku. Od dima mu suza grune, al se njime bačve pune. Šta li je to? To je kazan za pečenje rakije. Ovo je violina, ili kako u narodu kažu ćemane. To je gudački instrument zato što se svira sa gudalom. Violina ima 4 žice. Ima telo, vrat i glavu. Gudalo je posebno. Telo je napravljeno od drveta sa otvorima u obliku slova S. Na vrhu vrata je glava ili puž sa 4 čivije. Okretanjem čivija štimuju se žice. Prevlačenjem gudalom preko žica dobijamo tonove. Da bismo ih složili u melodiju, potrebno je prstima leve ruke pritiskati žice na određenim mestima, a gudalom prevlačiti preko njih. Violina je inače solistički instrument, ali je najčešće srećemo u orkestrima. Nekada su orkestri violina na seoskim proslavama bili jedini. Danas ih je zamenila harmonika, ali violina ostaje violina. Sada ću vam odsvirati kolo Resavka. Ide, još 2-3 kazana i gotovo. Vatra gori, loži komšije. Rakija, curka, a ja ću da vam pokažem jednu stvar koju siguram u svom životu niste vidjeli, mogu se okladim u život. Šta je ovdje? Gledaj ga. Jedna fina spravica. Ne treba, ali u selu je vrlo važno. To je kao neka tikva. Gledaš me, čudiš, da? To ne pravi majstor, ne pravi fabrika, nego ovako. Negde oko Đurđevdana poseješ i onda čekaš da odraste, privežeš na brklju, da to ide gore. Od onog cveta rodi se, vidiš, tikva koja vremenom sve se više izdužuje. Ovako ima ovaj vrat ovde, a ovde dođe dole kao neki rezervoar. Razumeš? Kao balon. E sada, kad dođe jesen, otkineš, sušiš i šta radiš? Da bi bila natega, moram da uzmem rožu. Je tako? I to oštar. Pa da sečem ovde. Gdje je tikva rasla. Ovako. Napravim rupu i ovdje. To, obavezno. Tu sam napravio rupu. Ovdje već ima, je tako? I onda lepo izbacim seme iznutra, operem vodom i to ti je natega. Zašto služi? Pa ako hoću recimo da vadim vino ili rakiju iz bureta i šta ti ja znam, metnem unutra, ovdje vučem ovako, znaš, začepim prstom ovaj otvor i ovaj ovdje. I sad šta? Rakija je tu unutra. E, kad hoću da natočim, onda popustim malo prst, je li tako? I rakija curi ovdje. Po kućama sam u varoši tamo viđao nategu i druge te seljačke stvari. Stojim kao neki ukras, ali to samo skuplja prašinu. Prava natega je za vino i za rakiju. Kad su deca malo u nepričavim, pričaju neke strašne priče.
Na primjer, od Rekavcu ili od Strigoju. Kao to su neki domaći vampiri. A moj deda meni priča da Strigoje živi u potoku. Ja ga pitam, hajde da vidimo. A deda kaže, zar nisi opazio one njegove žmigavce svečeri u potoku? To su u stvari svici koji za vreme žetve izleću, a mi ih lovimo i stavljamo na čelo da svetle. Slušaj, seljak mora mnogo da radi. On ima 100%, hoću da kažem, procentualno najveću produktivnost. To što se muči sa zemljom, stokom, sa nebom i drugim teškoćama. Ali ne sme da bude glup. Jer znaš kako kažu, nema stare budale. Jer i stara budala je nekad bila mlada budala. Jako nomad bio slučaj, neki gamsteri zaustavili tu nekog našeg seljaka iz komšijskog sela u Lazarevcu na pijaci. Vuku ga iza ćoška, kaže, hoći da kupiš mašinicu, kaže, za pravljenje crvenki. Ove 10.000-arki. On gleda kakva mašinica za pravljenje crvenki, oni mu pokažu, ubace beli papir u mašinu i ovamo onamo izađe crvenka 10.000-arka. Gleda ovaj, kaže, čekaj da pitam sina, kaže stari. Dogovore se stara i mlada budala, pošto gamsteri kažu 200.000, iz džepa u džep, mašinicu u ruke, krenu u selo, a sve drkte od neke sreći. Kad tamo pogledaju ono, obična kutija za pravljenje cigara, ono što se nekad savijele, onako od uvana i papira. Kake crvenke, kaki bakrači. E, to sam teo da kažem. Kad neko juri samo za parama, on kod krave traži vime i među prednjim nogama, samo da više izmuze. Ček, bre, da se razumemo. Ne treba zbog čvaraka ljubiti svinju u guzicu. Je li tako? Izvini me, molim. Mislim, slažemo se. Kad u selu mesimo hleb, od ospelog testa odvajamo male komadiće i stanjimo ih i pečemo na toploj plotni od šporeta. Zovu se tančice. Mogu da budu okrugle, duguljaste, kao srce, a kako ko voli. A zovu se zato tančice što su zaista vrlo tanke. Kad se ispeče s jedne i s druge strane, pa to su samo dve korice. Ali deca to mnogo vole. Kad im se stavi malo kajmaka na toplu tančicu, eto im doručak. Nisu još ono što se kaže naj-naj. Ali ako dođi za 3-4 dana, ima da se najedemo trešanja, da otekneš. Ove trešnje se zovu ruštavci, toliko o trešnjama. Šta kažeš? Gde sam bio? U opštini. Odno pare za porezu. Mora se. Uđem tamo u onu sobu, kažem, dobar dan, jel bre? Jel ovo uprava rashoda, a tamo sedi u celoj sobi jedna modiskinja. I ne gleda me. Ne da kažem, nije pila kafu i pušila, ali tako gleda kroz prozor u ništa. Kaže, nije druže ovo uprava rashoda, nego uprava prihoda. Slušaj, ženo, za mene je plaćanje poreze čist rashod, a za tebe, koja sediš ovdje i ne gledaš me, prihod i to čist džabaluk. Slušaj, ti kaže, nije važno kako se zove, ali neće ni dobar dan da kaže. Ja gubim nadnicu, došao da donesem pare na noge. Njoj za platu, a i drugima. Aj, dođi na trešnje. Nudim rotkvicu za zelenu salatu. Evo ti salata. Nudim tikvicu za krastavac. Evo ti krastavac. Evo boranije, tražim grašak. Evo ti grašak. Rotku za cveklu.
Evo ti cvekla, mirođiju za peršun. Evo ti peršun, menjam šargarepu za paškanat. Evo ti paškanat, spanać dajem, blitvu tražim. Evo ti blitva. Nudim običan žuti kukuruz, a tražim kukuruz za kokice. Gledaj, djeco, šta ima one pričavi. Od pravog kokača na pravoj vatri u pravoj prirodi. Lepe, bele, tople kokice. Kad se ljudi od poslova satru, malo sednu i zapale vatru, i dok sriču zrikavci u šitu, kokaju se kokice u situ. Dve, tri zvezde na vrh lipe zevu, sve dok nam se vatra ne razgori, i kokice ne prstu ponem, pod kojim se naša pesma ori. Kokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Kokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Ljudi od poslova satru, malo sednu i zapale vatru, i dok sriču zrikavci u žitu, kokaju se kokice u situ. Kokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Kokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Pokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Pokajte se kokice, koga volim, doći će, doneće mi lončiće i srebrne zvončiće. Pokajte se... Majstore! O, majstore! Majstor Žiko! Utorak. Nema ga i ko zna da li će ga biti. A ovde proveo 60 godina. Ako ode kod onog njegovog strigoja, ja ne znam šta će biti s nama seljacima. Sačuvaj Bože. A on... Odmorit će se rob. Ja. Gde si ti, učiteljice? A gde si bila danas? Pa, svratila kod starog Žike Kovača. A je mi, ostario rob, a? Jest, nemoćan stari kovač. Jes. Žali se jako nomad. Kaže, ne mogu više. Pre, kaže, dok sam bio mlad, upratim džak žita na leđe, 80 kila, pa pravac vodenice. Neće to tera volove da ih prlja, glib je do onda, znaš. A sad od starosti, kaže, bole ruke, bole noge, a Filica kad zinem, kaže, puca kosu vara kad ga nagaziš nogu. A meni pričao neki san. Veruje da čovek osjeća kad će umreti. I onda kaže da mu se sve u snu predviđa. Kao šetao Žika Kovač nekom lepom livadom i dođe u neki gaj, a u njemu sve lepe, tanke, visoke breze.
a svuda unaokolo puno, puno, puno kreveta. Lepi, čisti, udobni kreveti, lepa posteljina, jastuci debeli, pernati. I kaže, sednem ja na krevet, udobno. Hajde legnem da se malo odmorim. Ležim ja i osjećam kako mi se nešto razradila krv. A onda odjednom čujem glas. Ustaj. Što kaže more, ako sam legao da se odmorim, neću odneti krevet. Pa sad nešto mislim da mi nije došao onaj čas da putujem. Da nije došao Strigoje po mene da me vodi onaj njegov vilajet u kome nema više ništa. Danas se naš komšija mnogo namučio, pa sam mu zato spremila dobru večeru. Janija od suvih šljiva, tako se zove. Lako se sprema. Prvo sam skuvala pile i isekla na komade. Onda sam na masti ispržila luk i dodala kilo suvih šljiva. A sada ću to da prelijem sa pilećom supom. Jedna kašika, dve, tri. E, fino, sada ću da dodam 3 do 4 kašike šećera. Jedna, dva, tri, četiri. Tako. A pile sam fino ispohovala. Eto, to je Janija od suvih šljiva. Pravo ti kažem, ovo što spremila, nikad u životu nisam jeo, mislim, sa suvim šljivama i tako. A ti se dopada? Dobra je. Dobra je. Piletina je odlična. Sa šljivama? Odlična šljiva. Samo ne valja. Moću da kažem, jedi ti šljivo, ja ću piletinu više ovako. Pa nemoj da si glup, jedi sa šljivama. Tako piše u knjizi. Pravo ti kažem, ja sam slabo pismen za te recepte. Mi seljaci jedemo sira, kajmaka, hoću da kažem beli smok, onda neka pita, neka gibanica i tako, pečenje. I te stvari. Znači sirotinska hrana. Malo leba i praseće pečenje. Ja kad sam gladan, mogu da pojedem, znaš koliko? Mnogo. Vidim. Jednom prilikom kad sam išao u drva, pa mi jedna kuja lutalica odnese torbu s hranom, ode ovako na tamo, znaš, kad sam se vratio kući, uveče, pojao sam 16 krofni. Jeste, 16. Pa ti bila muka? Ma jok, stavim po 2 usta i još zviždim. Ajmo sada posle šljiva jednu lepu pesmu. Koju ćemo? Pa ja ne znam da li smo vokalno-instrumentalno u grupi izvodili onu pesmu Čaj goro, lane moje, pričuvaj mi ovce. Nisam. E pa to. Hajde. Hajde.
Ti bre žuljci i nebesa plava, bela stara ko beli oblaci. To je bilo selo Nepričava, to su bili slavni Nepričavci. Panku, što još drže taj sve ispričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi. Dok cvetaju makovi rumeni, plešće život razne smicalice. Sad bar znamo da su i čuveni Nepričavci divne pričalice. Hvala plugu Gunju i opanku, što još drže taj duh iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi.